E sad otvorite Bibliju, znači u Jevrejima, poslanicu Jevrejima u 6. glavi. I nastavljamo tamo gde smo stali prošle nedelje. I ako sećate, ovaj deo gde Pavle, izvinite, pisac Jevreja, ne znamo da je Pavle ili nije, uglavnom pisac Jevreja, koji objašnjavam ljudima, govorim, dajem jednu sliku, toga da je Isus ispunjenje svega onoga što stari zavet govori. Jel da znamo to? Međutim, ovi ljudi kojima uskoro dolazi jedan šok u životu zbog toga da će njihov hram biti uništen. Pisac to još ne zna unapred, ali mi znamo da, jel da, 70. godine došle su rimske trupe, uništile su hram u Jerusalemu i uglavnom možeš da zamisliš koji je šok ovim ljudima koji su Jevreji, bio baš to. Poenta knjige je, nema veze. Mogu da unište hram, naš, zato što hram nije bitan. Bitan je Isus. On je ispunjenje svega onoga što je hram bio slika. Sveštenici su bili slika nečega, to je Isus. Te žrtve koje su se dešavale tamo u tokom godina u tom hramu, pre toga u šatoru, ono što je napisano u Starom Zavetu, sve su slika Isusa. U njemu se ispunjava sve. I glavnom prošlo smo videli kako je pisac ohrabrio ove ljude i ohrabrio ih da rastu. Rekao im je da posle dosta godina vi treba budete učitelji, jel, da učite druge, da učite mlade, a vama treba da se uči ponovo. Znači, treba ponovo da učite neke osnovne stvari, reči, osnovna slova, bukvalno. I on ih ohrabrio da rastu, jel, kaže da ostave početak Hristove nauke, da ostave te osnovne stvari hrišćanstva, i onda je dao listu koje su osnovne stvari hrišćanstva. Kaže, šta je osnovna nauka hrišćanstva? Ovo, postavljanje temelja pokajanja od mrtvih dela, vera u Boga, nauka krštenja, metanje ruku, uskrsnuće mrtvih, sud večan. Kaže, to su stvari koje su osnovne stvari hrišćanstva. Ali posle 20 godina, ovi Jevreji su minimalno 20 godina već hrišćani, treba da su se pomerili od te tačke i treba da, znači, kopaju duboko, znači da mogu da razumeju duboke stvari, reči. Pisac ih ohrabruje da ostave osnovu i da idu za čvrstom hranom. I uglavnom kako? Pa dao im je dva saveta. Jedna je stvar koja je vezana sa životom, da idu da istupaju u veri, da žive, da iskuse Boga, jel da, lično. Druga stvar je da uzimaju i da budu gladni hrane koja je ozbiljna. Ne samo mleko, nego koja je teška hrana. Mislim, to je i u našem životu. Kako rasteš u životu fizički? Kako? Tako što prestaneš da piješ mleko, prestaneš da jedeš bebi papu, počneš da jedeš ozbiljnu hranu, jel da? Meso je ozbiljna hrana. Neki ne vole mesa, ali, mislim, to su ti proteini, to je ti snaga, ne? Uglavnom, to je jedna stvar. Druga stvar, ako samo jedeš i ostaneš u krevetu, nešto nije uredilo. Znači, hraniš se sredanom hranom, zbog čega? Da bi mogo da živiš, da bi mogo da ideš, da ispuniš to što si dobio, da, jel da, ta energija izađe iz tebe. Uglavnom, tako je hrišćanski život. Uzmeš, hraniš se, ne osnovnim stvarima, naš pokajanje, uskrsnuće, krštenje, stavljanje ruku, nego dubokom hranom. Uzimaš, kopaš reč, razumeš, ideš i što više, na što više rasteš. I onda ideš i živiš za Boga. Uglavnom, to im pisac govori, ohrabruje ih, jel da idu i da ostave osnovne stvari hrišćanstva. I onda im daje jedno upozorenje, to su jedne prošle nedelje, kaže da oni koji su iskusili Boga, bukvalno sad ja malo skraćujem celu priču, ali oni koji su doživeli Boga, jel'a, možda kažemo oni koji su bili spašeni, koji su spašeni, jako čudan stih, iskusili su sve što hrišćanin može da iskusi i kaže, otišli su, jel' od toga, kaže, nemoguće ih je vratiti nazad na pokajanje. I sad neki ne vole taj stih zbog toga što, šta to znači, da li smo, kad smo spašeni, da smo uvek spašeni, da mogu da izgubim spasenje. U Bibliji imaš obe strane odjednom. Razumeš?
Imaš jednu i drugu stranu. Ja uopšte ne želim da naginjem ka ni jednoj strani, pošto ja nisam izmislio što je napisano u Bibliji, niti moje da menjam, niti moje da kažem, na koju stranu da naginjem. Ono što vidim da Biblija nam daje upozorenja, pazi da ne otpadneš, to je poenta ovoga. Postoji jedna granica u životu. Bog je milostiv, oprašta, voli tebe, voli mene. Jel da? Oprašta. Mislim, Bog je nevjerojatno milostiv. Ali šta ako ja kažem Bogu neću? Jel da? Mislim, tu je ona misterija slobodne volje koju nam je Bog dao. Bog je stvorio Adama i Evu i dao im slobodnu volju. Nije napravio njih robote, mogao je da napravio njih ljude koji nemaju slobodnu volju. I što je onda poenta? Kako možeš da uzvratiš nekome ljubav ako nemaš slobodnu volju? Znači, primoran si da voliš. Primoran si da stojiš u mesu da kažeš da. Jel'a? Ljubav se vidi kada neko uzme svoju slobodnu volju kada kaže ja to želim. Jel'a? Ako primoram otrije da me voli pištoljem, ja sam lud onda. Jel'a? Kako je to ljubav onda? Ili ako ona mene uzme, razumeš, voliš me? Volim. Ok, onda nemoj da pojedeš ručak zbog toga što sam ga otrovala. I onda znam, znači moram, znači slobodna volja. Hoću zato što želim, jel'a? Misterija slobodne volje. Uglavnom, vidjeli smo taj deo pisma prošle nedelje i Biblija nam daje upozorenje, jel'a? Isus kaže, ako se odreknemo njega tu na zemlji, on će se odreći nas pred anđelima, pred Otcem Nebeskim. To su, kako mi to zvuči? To mi zvuči tako da postoji šansa da, kažem Isusu, ne li imam slobodnu volju. I svako može da upadne u to. Uglavnom, jasno je što Biblija govori, bez ikakve sumnje. Ono što mi ne znamo, to je srce čoveka. Znači, u celoj matematičkoj priči, ako uzmeš Bibliju, teološki uzmeš, spojiš stvari, izračunaš, svakome od nas, znači, znam što Biblija govori, ali ne znam ljudsko srce. Znam moje srce, mislim, ali ne znam tvoje srce. Ti ne znaš moje srce. Zbog toga što ne znam ljudska srca, Biblija me zove da ne sudim drugima, jer ne znam gde se odnali sa Bogom. Jel'a? Ti nisi sudija, ja nisam sudija. Znaš ko je sudija? Bog je sudija. Uglavnom, pusti Bogu da on radi svoje delo. Ti voli. Znaš? Voli i nemoj da osuđuješ šta ti misliš da je ta osoba. Ko si ti? Ko sam ja, razumeš? Ti si osoba koja je podvržena sudu, razumeš? Mi smo osoba kojima je suđeno, ili kad veriš, isto nije ti suđeno, ali uglavnom nisi sudija svakako. Ti si stvorena osoba. Tako da, to je bilo upozorenje ovim ljudima da se drže, da ne idu, da ne pokušavaju da nađu gde je granica, da hodaju sa Bogom i da budu u svetu, znaš, da budu u svetu i da hodaju sa Bogom i dok će Bog da oprosti, znaš, koliko puta Bog oprašta i te priče, jel da? Uglavnom, da se drže Isusa 100%. I videli smo da i pisac govori o tom kako kiša pada na zemlju i zemlja rađa plod i ta zemlja je blagoslovena, jel da? Ali zemlja koja ne rađa plod je zemlja koja je bolesna, koja rađa trnje. I pisac hoće da kaže, to su dva čoveka, to su dva srca. Jedno srce koje rađa plod, jel'a, i drugo srce koje ne rađa plod. Znači, šta je problem u plodu, u biljci koja se rodila na zemlji, u kiši, problem je u zemlji. I Biblija, kada posmatraš, zemlja predstavlja ljudsko srce. I to je ono što smo govorili prošli put i samo malo želim da ostanemo na ovom mestu. Ljudsko srce je jedna velika, znaš, stvarno je, ja ne razumem moje srce. Ne razumem. Ako posmatraš ljudsko biće, znaš, posmatraš sebe, moraš da razumeš da je tvoje srce najbitniji organ. Ok. Ne govorimo o srcu koje pumpa krv. Kada Biblija govori o srcu, to predstavlja tvoje unutrašnje biće ili bukvalno ono koje ti jesi. Povezano sa tvojim emocijama, sa tvojim odlukama, znaš, dolazi sve iz srca, ako mogu da kažem, tvoja duša. Mada nije baš duša, nešto, mislim ti, ono što ti jesi stvarno. Biblija to naziva srce. E sada, ja ako mogu da kažem, jevrejska kultura to naziva srcem, jel da?
Uglavnom, kada posmatraš srce, posmatram tebe i mene, srce ti je glavni grad države, ako možemo tako da kažemo. Ako osvojiš glavni grad države, osvojiš se državu, na neki način. Ako je tvoje srce osvojeno, ti si ceo osvojen. Znaš? Ti, srce je tvoj, ono što ti jesi. Ako tvoje srce padne u borbi, ti si ceo pao. Biblija naziva da govori nama, da čuvamo naše srce. La. I uglavnom, Isus, ako hoćeš pogledati Lukinu evanđelje 4. glavu, 8. glavu, 4. stiha, Isus nam govori jednu priču. Jel'a? Govori da je došao jedan čovek, imao je seme i bacio je seme na zemlju. Jel'a? I to seme je palo, neko je palo na put, koji je utaban, znači ne može da pusti, znaš, ne može da padne seme u zemlju, da pusti koren, da rodi rod. Došle ptice pojele. Znaš, drugo seme palo pored puta, treće seme palo tamo gde je bilo kamenje, a četvrto seme palo na dobro tlo. I to je rodilo puno ploda. I ajde pogledamo šta Isus govori, znači kada objašnja učenicima tu priču, kada dešifruje šta to znači njima, pošto su ga pitali, Isuse, šta znači to? Ajde nam objasniti priču. On im tačno objašnjava šta predstavlja šta u toj priči. Tako da pogledaj kod Lukinu evanđelje, 8. glava, i pogledamo od 11. stiha, kaže ovako, a priča ovo znači, seme je reč Božja. Na čovjek koji seje seme u toj priči, seje reč Božju. Znači ide, govori Božju reč, i Božja reč ide, i ljudi čuju, razumeš, i uglavnom, kaže, koje seme je kraj puta, znači koje je palo pored puta, to su oni koji slušaju, ali potom dolazi đavo i uzme reč iz srca njihovoga, da ne veruju i da se ne spasu. Znači, definitivno prva grupa ljudi nisu spašeni, jel da ne pripada Isusu, čuli su poruku iz Biblije, čuli su da ih Bog voli, čuli su o Isusu i uglavnom njihovo srce je tvrdo. Kao što je zemlja pored puta tvrda, nabijena je, uglavnom baciš seme i ništa. Čuli su, je, razumem poruku da me Isus voli, razumem da je umro za moje grehe, razumem da ako verujem njega bit ću spašen, i ako ne verujem njega bit ću bačen u pakao, jasno mi je sve to, ali ne čine ništa s tom informacijom. Tvrdo mi je srce. Jel'a, kaže, dođe đavo, ukrade tu reč što su čuli, zaborave ili, znaš, ne mogu da prime, koje se ništa nije desilo. Jel'a, jako misli, ja sam inače sreo s takvim ljudima da razgovaramo o Bogu i sve onako da razgovaraš sa zidom. Bilo koju temu spomeneš, funkcioniše, super je, komunikativni su, razumeju, odgovaraju, raspravljamo se, i onda im kažemo Bogu, evo kao, kao da nisu kuće. Tebi se desilo tako nekad? Mislim, nevjerojatno. To je to srce. Da neprijatelj dođe, mislim, mi ne vidimo te duhovne sfere, ali nisu se objašnjeno. Dođe Satan, ukrade tu reč da, znaš, ne bude spašena osoba, nevjerovatno. Kako? To znači da srce već pripada neprijatelju. Ako on tamo ide šećka, se razumiješ i uzima i kontroliše. Jako opasno mesto. Dalje kaže Isus 13. stih, onaj koje je na kamenu, znači seme ili reč koja je pala na kamenito zemlješte. Inače u Izraelu imaš i u Grčkoj, znači i na primoru imaš često ispod zemlje imaš kamenje. Imaš i kod nas. Cigle, šut, razumeš. Izgleda kao da je trava koja je sve lepo, ali uglavnom kopaš i mrziš da koja mrzina kopam zemlju gde imaš cigle ispod. Šut. Kao je, kako je teško. Govori o takvom zemljištu koje izgleda sve u redu, ali glavno ispod je kamenje. I šta? Kako može koren da uđe u kamen? Znači, ko je na kameno, to su oni koji kada čuju, s radošću primaju reč, znači, čuju Isusu, čuju da ih voli i prime tu reč, kao, to mi treba u životu, ovo mi uvek treba, ovo sam tražio, treba mi Isus. I kaže, i ovi korena nemaju, jer za neko vreme veruju, a kad dođe vreme kušanja, otpadno. Šta to znači? Znači, jedno vreme raduju se, joj, kako je, ovo mi treba u životu, jel'a?
postanu hrišćani, znaš, tu su među nama jedno vreme i uglavnom život postane težak. Zato što svaki život je težak. Ne znam da si to znao. Nemoj da misliš da samo težak život hrišćanima. Ili, znaš, ne znam. Svači život je težak. Život je težak. Razumeš? Život nije, misliš kao, ne, ono, naš Rockefelleru nije bio život težak pošto ima par, ili naš Donald Trump u Njujorku, njemu nije život težak. Misliš? Misliš da mu je, zašto ima para? Mi mislimo, naš, pare su, pošto nemam, mislimo to je ono kao, to ti je mesto koje nam treba u životu, ali veruj mi, život je težak svako. Imao para, nemao para, imao zdravlja, nemao zdravlja, nikad nije dobro. Uvijek nešto fali. Jel'a? Tako da, obrate se, to nam je trebalo i desim se život, kao svakome, a dođe iskušenje njihove vere. Znaš, kad je teško, pitamo se, jel'a, Bog me voli. Kako Bog može da dopusti ovom mom životu? Znači, to je tačke da sazrevaju, jednostavno, ne mogu da progutaju stvari života, jer su teške, jel'a, iskušenje je, teško je, i uglavnom nemaju koren, pošto su plitki, ne veruju, ostave veru i otpadnu. Teško, jel'a? Teško. Koji ljudi? Ja se nadam da ti razumeš da život ima svojih blagoslova, ima svojih prokletstva, kako god okreneš. Živimo u svetu koji je slomljen. Znaš, svet nije savršeno mesto. Svet je slomljen. Priroda je narušena zbog greha čoveka. Razumeš? Svi trpimo zbog ljudskog greha, zbog našeg greha, zbog greha u globali, znaš, da ne govorim zagađenje i sve to, da ne govorim, znaš, sve je slomljeno. Životinje su poludile zbog nas, ne razumeš? Mislim, jako je svet u kome živimo je. I uglavnom, što pre to shvatiš, to bolje. Znaš, tvoja vera će biti iskušena, bit ćeš protrešen, i uglavnom, ali šta da radiš? Šta je tu problem? Problem vera, problem je srce. Zašto srce je plitko ili tvrdo ili ne znam. Misteriozan deo koji ne razumemo. I uglavnom, otpadno, pošto njihovo srce nije ustanovljeno. Dalje čitamo, kaže, one koje u trnje padne, znači reč, seme padne, padne u mesto gde je trnje. Jel'o? Već je izraslo trnje, znači. Kaže, to su one koji slušaju i otišavši od brige bogatstva i slasti ovoga života zaguše se i rod ne sazri. Ponovo, koja grupa ljudi, jel'a? Kaže da čuju reč i, jel'a, palo je seme na tu, jel'a, među trnje. I uglavnom, trnje predstavlja, kaže, problem, brige ovoga sveta. Brige šta će biti, kako će biti i slasti ovoga sveta, jel'a? Trnje. Isto ako brige ima svako, slast ima svako, jel'a, dobre stvari i loše stvari nas dođu i uguše to seme i seme nikada ne... Inače, ako zasadiš seme na trnovito mesto, uglavnom, te biljke koje su već tamo ustanovljene, jel'a, iscrpe sve ono što treba semenu da živi. Tako da, jel'a, seme, znaš, ostane mrtvo. Uglavnom, jako zanimljivo. Ponovo, misterija srca. Čovjek koji čuje i razmišlja, da, dobro je to, ali hoće su slasti ovoga sveta. Ili brige ovoga sveta. To su dve drugačije stvari. Mogu kažem dve krajnosti možda, jel'a? Stvari koje čeznemo, mislimo to će da ne ispuni život. I kaže Bog, ne, samo ja mogu da ti ispunim život. Ove stvari se to ostaje prazne. Ako piješ od ove vode, kaže Isus ona ženi, bit ćeš ponovo žedna. Ali vodu koju ti ja dajem, bit će u tebi izvor života večnosti. Jel'a? I uglavnom, to je jedna krajnost, druga krajnost, brige. Šta će biti? Znaš, kako će biti? Sutra, brige ovoga sveta, uguše. Pazi da tvoje seme ne bude ugušeno. Jel'a? Može se desi. Jako može se desi. Brige. Ne, ja moram sam, ne mogu više da verujem Bogu, ja ću sam da se borim. Ja ću sam da rešim stvari moga, znaš, u mom životu ili slasti ovoga sveta. Jako zanimljivo. Dalje kaže, ako je na dobru zemlju,
To su oni koji reč slušaju i u dobrome i čistom srcu drže, jer ovo donosi u trpljenju. One i kaže Isus, ko ima uši neka čuje, znači da razumijete što ovo govorim. I mi razumijemo, jel, pošto objasnio, nije ništa misteriozno, ali misteriozno je srce. Kao god čitaš ove stihove, kad god gledaš Bibliju, Biblija nam govori da je naše srce jedna misterija. Mislim, tvoje srce vodi tvoje biće. Znaš, ne znam da sam nekada video, bio neki crtani film, šta je bilo pre, kao neki tip sedi na magarcu i drži šargarepu ispred njega i magarac, razumeš, ide za šargarepom i tako cela koče, razumeš, ide. I šta je to bilo? Neki film je bio. Nije bitno. Uglavnom, jel'a, ta šargarepa upravlja tim magarcem. Uglavnom, naše srce je ono što upravlja cijelo tvoje biće. Ako je tvoje srce osvojeno, tvoje biće je osvojeno. Znaš, pazi svoje srce. To uvijek kažem, ali, znaš, mislim da nikad nije dosta reći. Ako hoćeš kući, pogledaj Izreke 4.23. Tamo nam kaže da čuvaj svoje srce, jer iz njega izlazi život. Kako jednostavno. Mi mislimo čuje mozak, jeste mozak, ali tvoje srce. Kako stvari ulaze u moje srce? Kroz mozak, kroz uši, kroz oči. Kaže Isus, ono što izlazi iz nas je ono što izlazi iz srca. Znači, stvari koje čujemo, koje upijamo, to su stvari koje će ući u tebe, stvari koje će možda napred da padneš, ili možda će napred da stojiš. Stvari koje ulaze će stvari biti koje će da izađu iz tebe. Čuvaj svoje srce, Izreke 4.23, jel? Svi stvari čuvaj svoje srce. Inače, ta jevrejska reč ima dve strane. Jedna strana je da čuvaš u smislu da štitiš, jel? A druga strana je da čuvaš u smislu da uzmeš kao kada bi čuvao jedan vrt. Kad imaš jedan vrt, vi koji imate vrt, razumeš, koji imate cveće ili imate, ne znam, biljke, šta moraš da radiš? Znaš, zasadiš i kao, i uživaš, ne, ideš i moraš da se trudiš. Moraš da čupkaš, moraš da polivaš, moraš da paziš, moraš da razmišljaš, jel da? Kako čuvaš svoje srce? Štitiš ga od stvari koje čuvaš, a isto tako, znaš, iskoreniš stvari koje ne treba da budu tamo. Znaš, ko jedan vrt, ideš i seckaš, razumeš, i oblikuješ, i paziš. Trošiš vreme na svoje srce. Uzmi reč i hrani se Božjom rečom. Ono što uđe da bude ono što će izaći napolje iz tvojeg života. To je, ja mislim, najmoćnija stvar. Ja to volim da učim Bibliju, da je čitam, zašto uđe u mene i menje me, znaš, i radi stvari koje su menje naše celo biće. To smo videli na 4. glavi, da se ne vraćamo nazad, ali tako da u ovom delu, 6. glavi, misteriozan deo nas, taj deo srca, kako je bitno da se čuvaš, razumeš? Pazi šta ulazi, znaš, pazi čime se hraniš duhovno, pazi šta gledaš, zato što možeš da padneš. To je to. Nema tu filozofije. Ali ne možeš da izgubiš spasenje kako hoćeš. Šta tu kaže? Kaže, iskusili su Boga, iskusili su taj svet, razumeš, bili su deo Svetoga Duha, iskusili su Sveti Duh u svom životu i otpali su. Jasnije ne može da bude. Kaže, nemoguće ih više vratiti nazad. Znači, postoji jedna granica u životu, kada čovjek prođe tu granicu, Bog kaže, ok, hoćeš to, ti mu kažeš, hoću. Evo ti, idi. Digne ruke, ideš u propast, i ne možeš vratiti nazad. Ne da Bog nikome. Znači, ne da Bog nikome. Ali evo, upozorenje je tu, jel? Tako da pisac upozorava ove ljude. I onda im kaže, 9. stih, to smo čitali isto prošle nedelje, ali da se nadovežemo, kaže, ali od vas, ljubazni, nadamo se boljemu i što se drži spasenja, ako i govorimo tako, jer Bog nije nepravedan da zaboravi delo vaše i trud ljubavi koju pokazaste u ime njegovo, poslužiši svetima i služeći. Ali želimo da svaki od vas pokaže to isto staranje
da se nada održi tvrdo do samoga kraja. Da ne budete lenjivi, nego da se ugledate na one koji verom i trpljenjem dobijaju obećanje. Tu smo stale prošle nedelje. Znači, pisac kaže ovim ljudima, ok, znači, postoji ova granica gde čovjek može da, znaš, ode na stranu, da se ne može vratiti više nazad, jel da? Kaže, od vas, kaže pisac, nadamo se boljemu. Znači, očekujemo od vas da ste pametniji od toga, tako da ne pokušavate naći tu granicu koliko će Bog da oprosti, koliko neće, nego bežite i držite se maksimalno Boga. Kao što ste pre, kaže, Bog neće zaboraviti vaše dobro delo, kako ste služili drugima, e, kaže, istom tom nadom, kako ste drugima služili, sada idite i trudite se da održite nadu do samoga kraja. Znači, tom snagom kojom ste služili drugima, sada čuvajte sebe, bukvalno kaže. Mislim, ne znamo tačno šta se dešavalo u životima ove grupe, ali ovo su ozbiljne stvari, jel da? Ozbiljne stvari za mene i za tebe. Znaš, ne znam što dešava u tvom životu, znam nešto, ali ne znam sve, ne znaš ni ti što dešava u mom životu potpuno, ali koje reči? Kako je bilo? Bilo je. Služili su, bilo je super, znaš, bili su aktivni. Kaže pisac, dobro je, Bog neće zaboraviti prošlost, jel da? Znači, nemojte govoriti samo o prošlosti, nego težite za budućnost, da otrčite trku do kraja. Kako je dobro, kakav sam ja bio kad sam se obratio? Bilo je super, jel da? 16 godina, pozvao Isus u svoj život i super. I šta je bilo? Bilo je svašta. I u tom životu bilo je svašta. I onda mogu da ostanem u to neko prošlost i šta je bilo pre 100 godina. I kako to je vezima sa sadašnjostom? Ima, ali kako danas živim? Jel da? Biblija nas uvijek ohrabruje, težimo, Pavle nam kaže, ono što je iza zaboravljam, jel da, i težim za onim što je ispred mene. Bog ima za tebe stvari u budućnosti. Ne šta je bilo, kako je bilo, manje više. Dobro je bilo ili nije bilo dobro. Neki vole prošlost, neki ne vole prošlost. Uglavnom, šta će biti? Budućnost je mnogo važnija, ne? Mnogo važnija. Kaže, Bog neće zaboraviti vašu prošlost, jel da? Kako ste bili radikalni. Ali sad težite da otrčite trku do kraja, do samoga kraja da održite nadu, nadanje, da ne izgubite nadu, jel da? I onda dalje im piše ovako, sad inače nastavljamo, jel da? Da ne budete lenji, nego da se ugledate na one koji verom i trpljenjem dobijaju obećanje. Kažem da ne budu lenjevi, lenji. To je jedna, biti lenj, to je jedno stanje, jel da? I stvarno ne znam odakle, nemam biti lenj, neću. No, ponovo osoba je lenja, nešto nije u redu sa motivacijom, razumiješ, nešto, ne znam, znaš, Bog zna, stvarno, to stajnite, neću se da spravim pamet, onda Biblija ovde kaže njima da ne budu osobe koje su bez motivacije, razumiješ. Znaš, nemojte biti tamo lenja osoba koja je jednostavno, jer nam mišljam osoba koja je lenja, fali je motivacija. U Bibliji nam daje rešenje protiv lenjosti. I sad govorimo o ljudima koji su sa Bogom, znači duhovno rešenje, ne se motivišem tako što, ne znam, idem sportom da se bavim ili nekim fizičkim stvarima, nego nam kaže jasno i glasno, ako ćeš kući pogledaj Rimljanima 12.11, tamo kaže, isto, ne budite biti u poslu lenji, nego budite ognjeni u duhu, bukvalno vatreni u duhu. Šta to znači? Vatra. Vatra. Jel da? Šta to znači? Šta to znači vatra? Da uzmem šibicu i neće biti lenj. Vatra u srcu. Znači da Bog zapali srce, znači da ljubav, da ta teret, i veruj mi, ta osoba ne može da bude lenja. Ta osoba je neumorna. Ne znam da se neka vidi osoba koja ima tu vatru. Znači tu vatru sa neba u životu. Ja sam vidio, nažalost nema puno takvih ljudi, par nisam video, ali to su neumorne osobe, ozbiljno. Znači neumorni su. Zato što motivacija im je sa neba, vatra, da ustanu i da vide šta Bog ima za nas danas. Ustanu kao, danas Bog nema ništa za mene. Pa nije kraj sveta, znači Bog nešto ima za tebe, razumeš? Samo treba da vidiš šta je. Treba nam vatra sa neba, treba nam motivacija da, znaš,
njima treba da ustanu, da ne budu lenje, jel, nego da se ugledaju, da im budu primer oni koji verom i trpljenjem dobijaju obećanja. Verom, vera gleda u budućnost, trpljenje je ono što trpiš ili strpljenje, čekaš na Božje obećanja. Kažem pisac, ugledajte se na one ljude u vašoj prošlosti koji su verom i strpljenjem ili trpljenjem dobili obećanje od Boga. Znači, Bog obećava nešto ovim ljudima, Bog obećava nama nešto danas. Pisac kaže, težite ka time i neka motivacija, ohrabrenje budu ljudi koji su već dobili od Boga to što im je obećao. E sada, možda si ti osoba koja je već doživela stvari, možda ti Bog obećao, razumeš, radit ćeš na tom radnom mestu i dao ti je i eto, super je. Ok. A na kraju krajeva, kada pogledaš svaki hrišćanski život, svi se nadamo nečemu i očekujemo nešto što se još nije desilo, to je nebo. Jel'a? Da budemo u nebu. Znaš, to je obećanje, ako mogu da kažem, to je Božje krajnje obećanje za sve nas. E sad, na osnovu manjih obećanja koje Bog daje u našem životu, koje ispuni, možda budemo sigurni da će ispuniti to veliko obećanje. Da odemo korak unazad, ako ne možeš setiš u tom životu jedno obećanje koje je Bog obistinio, vratiš se nazad i pogledaš ljude u Bibliji kojima je Bog obećao stvari i uradio je. I ohrabren si, kao je, znači uradit će i meni. U Bibliji imaš neverovatno puno ljudi kojima je Bog obećao nešto i uradio je. Inače, cijela Biblija ti, na neki način, Biblija dokazuje svoju vjerodostojnost baš na tome. Bog je rekao nešto, bit će, i to se obistinilo. Stvari koje je bilo nemoguće videti unapred, pošto proročke stvari. Uglavnom, ovdje sad pisac daje ovim ljudima osobu Abrahama kao primjer. Uzmite Abrahama na primjer. Jel'a? Njemu nije bilo lako, ne? Kaže, 13 stih, jer kad Bog Abrahamu obeća, ne imajući ničim većim da se zakune, zakle se sobom, govoreći zaista, blagosiljajući, blagosloviću te i umnožavajući, umnožiću te. I tako, trpeći dugo, dobi obećanje. Znači, pisac govori ovim je vrema, gledajte na vašeg praoca vere, ako možemo da kažemo, na oca izraelske nacije. Za Jevreja Abraham je bio, mislim, Abraham je zakon i dan danas, jel'a? Abraham je kao, da, Abraham, čovjek koji je živeo u Uru Haldejskom, u Mesopotamiji, današnji Irak, čovjek koji ima mnogo bogova, jednemu se javio pravi bog, i rekao mu je, dođi sledi mene, znaš, daću ti zemlju u nasledstvo, imat ćeš, tvoje potomci će biti biće i bezbroj. I čovjek je poverao Bogu, ustao je, napustio svoju kuću, svoje lažne bogove i otišao je da sledi taj glas koji mu je govorio. To je vera. To je vera. Ti bi to uradio danas? Bila. Bila. Ja bi isto sigurno uradio. Možda bi. Možda ne bi. Možda bi ti uradio. Znaš. Otko znaš. Uglavnom, Abraham, otac vere. Veruj mi, niko nema veru ko Abraham. Ja nisam ko on, niti si ti ko on. Ovdje možda kažemo, čovjek po prvi put počinje da ima zajedništvo sa svojim stvoriteljem kroz veru. Abraham nije mogao da pogleda neku osobu u prošlosti i kaže, aha, evo kako je bilo, tako ću i ja, razumiješ? Posle njega, već njegova deca, potomci, njima je bilo lakše. Jel'a? Njihova vera je mogla biti malo manja, jer imaju osobu koja je već izbetonirala put. Jel'a? Išao je tim putem i vidjeli su, u njegovom životu funkcioniš, razumeš, verovo i stvarno. Tako da, pazi, niko nije kao Abraham. Stvarno je velika osoba u Bibliji. Ali, jel'a, Bog mu rekao, zakleja mu se Bog, i kaže ovaj stih, Bog se ničim višim nije mogao zakleti, pošto mu Abraham verovo, i Bog se zakleo samim sobom. Šta to znači? Ako kući pogleda prvo Mojsijevu
drugu glavu, od 6. stiha i dalje. Uglavnom, ovo je deo Starog Zaveta koji je onako kao... Danas u našoj kulturi je teško progutati ikada, ali pogotovo kad govorimo da je Bog rekao Abrahamu, idi i žrtvuj svog sina meni. To je apsolutno nešto što kao, kad go čitam na okranu, mišljam kao, ne mogu, nešto se meni buni. I u tebi, jel da? To je normalno. Znači, to je nešto, Bože, čekaj, znači, napustio sam kuću, verovao sam ti da će mi dati sina, teško, kad sam imao 100 godina, govorim o Abrahamu, rodio mi se sin, to mi je jedini sin, znači, više neću imati dece, zato što, znači, imam 100 godina, prošao je voz, moja žena isto prošao je voz, i sad, Bože, ti hoćeš da ja žrtvujem mog sina da ga ubijem, bukvalno Bog to rekao. Pazi, nisam ja pisao, znaš, kogod ti se ne sviđa u Biblije i trebaš da, znaš, to je meso, to je već ono ozbiljna hrana. Nije kao, ha, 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 kako može Bog da traži tako nešto od njega? I onda posmatraš dalje priču, da li je to Abraham uradio, nije. Mislim, uradio za nož i Bog ga je zaustavio, rekao, Abrahame, kad si mi verovao u ovome, jel da? Ok, spusti nož i Bog se pobrinuo za žrtvu i bukvalno jevrejska reč znači Bog se pobrinuti sa sobom za žrtvu. To je druga tema možda, ali Bog ga je zaustavio i rekao mu, evo ti ovan tamo koji se zaplao tamo u te grane, njega žrtvuj. I Bog mu rekao, sad kad si mi verovao, to je taj deo koji, o čemu ovde govori, napriću od tebe naciju. Znači, bit će vas bezbroj. Verovao si mi. Znači, Abrahame, a, kako je dobra tvoja vera. Kunem se u sebe. To mu je Bog rekao. Šta to znači? Ovde kaže da kad se ljudi kunu većim, to je 6. stih, jer se ljudi većim kunu i svako njihovoj kletvi svršetak je zlakletva za potvrđenje. Zato i Bog kada je hteo naslednicima obećanje obilnije da pokaže da je to nepromenjivo, svoj savjet je učinio kroz zakletvu. I zakleo se Abrahamu, jel da, ja se kunem u sebe. Da razumemo o čemu govorimo ovde. Malo je konfuzno kako na brzinu idemo, ali jednostavno. Odeš na sud ili kad se s nekim svađaš, kad si klinec bio, kako se kleo? U šta se kleo? Tita mi. Tito je zakon bio, da? I ako kažeš, kunem se u Tita, toj osobi veruješ, pošto se osoba kune u Tita, Tito je veći od mene. Tito je najveći. Bio. Jel da? Uglavnom, ako se s tom raspredam, danas je kažem ti, kunem se. Evo, majke mi će doći i vratit ću ti dug, kunem se u Gornovu čarapu. Šta bi rekao? Šta bi rekao? Rekao bi kao, da vidim Gornovu čarapu. Da li je od zlata, znaš, da li je inteligentna? Ne, čarapa je niža od mene, tako da to ne vredi ništa. A ako ti kanem, dobro, kunem se u na nešto što je veće od tebe. Uglavnom, kako može Bog da kaže nešto, se kune, ne može da kaže u Tita se kunem, pošto je on stvorio Tita. Ne može da, znaš, sve što Bog kaže ispod njega, znači, ne postoje ništa veće od njega i Bog da bi koristio najjaču sliku reči, kaže Abrahamu, kunem se u sebe. Znači, to je nešto najveće, Bog je, veće toga ne postoji. Bog je stvoritelj, uvijek je postojao, kaže Biblija, znaš, stvoritelj je. Kaže, kunem se u sebe, napriću tebe, bit će vas bezbroj. Zašto je Bog tako nešto rekao? Jer je Abraham verovao. Pazi, Bog mu dao, jel da, Abraham je video obećanje, Bog mu obećao, imat ćeš sina, dođe sledi me. Dobio je sina, doživio obećanje, Bog je obećao i onda, posle toga, Bog kaže, e sad to što sam ti dao, žrtvuj meni i video je da Abraham verovao, znači odrekao se svega toga, jer je verovao, ako Bog hoće, uskrsnut će ga i šta god. I Bog je rekao, a, ova vera tvoja. Znači, prestani, veruješ, vidim, kunem se u sebe. To su reči koje su, znaš, ono,
Ne znam da li Bog može tako nešto da kaže meni. Ne znam. Može, može da kaže tebi. A da li ja verujem toliko da mogu da se odreknem svega, da stavim... Mi dobijemo manje stvari od Boga. Molimo se, jel da, i tražimo od Boga i Bog te blagoslovi s tom nekom stvari i onda je to tvoje. I Bog kaže, daj mi nazad. Nema šanse, razumiješ. Nema šanse. Bože, to ti ne dire. To je naša vera. Razumiješ? Abraham je verovao, dao mu sve nazad i Bog mu rekao, kunem se u sebe. Znači, izjava je drastična. Uglavnom, ovo govori za nas danas. Znači, kroz Abrahama Biblija kada čitaš, blagoslovljen je ceo svet. Jel'a? Znači, mi smo kroz veru deca Abrahamova, pošto verujemo u Boga. I blagoslov je vezan i za tebe. Kaže dalje, znači, Bog je ovo rekao, 18. da bi u dvema nepokolebljivim stvarima i nepomerljivim stvarima, u kojima Bogu nije moguće slagati, imali jaku utehu mi, koji smo pribegli da se uhvatimo za nadu koja nam je dana. Znači, kaže pisac, ovo je za nas danas. Kaže, to što se je Bog dao obećanje Abrahamu, ispunio je, koje Abraham video, imao je sina, jel'a? Ali Abraham nije video drugi deo obećanja. Znaš da on nikad nije doživio to vreme da je video naciju Izrael, da ih je bezbroj. To nikad nije doživio. Nije zanimljivo. Umro je tako što nije video kraj. Ali mi vidimo. Posle njega, jel'a, on je imao sina, njegov sin je imao sina, on je imao 12 sinova, jel'a, izraelska nacija eksplodirala, uglavnom danas niko ne zna broj. Bezbroj Izraelaca. Nemaš broj. Mislim, ima broj, ali ne zna se. Mislim, puno, velika nacija od Abrahama. Uglavnom, mi vidimo da je Bog ono što je obećao Abrahamu uradio. On je vidio jedan deo, mi vidimo celu priču. I uglavnom, ovo je Bog uradio, da, u dvema stvarima koje su nepokolebljive, kaže pisac, kojima Bogu nije moguće da laže. Kako volim ovo izjavu? Ima, ljudi, znaš, testiraju Boga i kad se raspravaš s njima, onda kažu gluposti, da li Bog može da napravi kamen koji ne može da podigne? Jel, gde priče? Kako Bog, ono? Pa znaš šta? Biblija kaže, ima nešto Bog ne može da uradi. Bog ne može da slaže. Nije zanimljivo. On je istina. On je istina. Znači, on ne može da kaže nešto što nije. Nije zanimljivo. Kaže, u dvema nepokolebljivim stvarima koje su dve. Njegovo obećanje, ono što je obećao da će biti, će biti, to je jedna stvar koja je nepromenljiva, a druga stvar je to što se zakle u samoga sebe. Znači, sigurno to što je Bog obećao, uradit će. Kad god Bog nešto kaže, uradit će. Zato što ne može da laže. I onda dalje, kaže, to je za nas, koji imamo tvrd i pouzdan lenger duše, koji ulazi iza najdaljnje zavese, da Isus uđe najpre za nas, postaš poglavar svećenički do veka po redu Melkizedekovu. Znači, kaže pisac, s ovim ćemo stanemo danas, bilo je puno informacija, puno... Uglavnom, pisac kaže ovako, znači, Bog što obeće uradi, ne može da ne uradi. Njegova reč je istina. Mi imamo njegovu reč, njegovo obećanje kao čvrst lenger. Lenger to ti je naš sidro, moderni rečeno. Sidro su moćna stvar. Da znaš da kad su našli iskupine, mislim ove katakombe u Rimu, simbol koji najviše možda nađeš u tim katakombama nije riba. Mi obično mislimo riba, da Isus, mislim ihtus kao ne, nije riba. Krst, ne, lenger, sidro. Znaš, sidro, zašto? Iz ovog stiha. Sidro je simbol nade. Znači, ovde kaže, znači, da se vratimo nazad, koji imamo kao tvrd i pouzdan lenger ili sidro duše, koji ulazi za najdalju zavesu. Jel'o? Tamo je Isus ušao. Imamo nadu u onome što je Bog obećao. U prošlosti posmatraš ljude kojima je Bog
obećao i obistinio je sva obećanja, čitaš u Bibliji, njegova reč je sigurna kao sidro. Znaš šta se koristi sidro? Pa znaš, ne? Ideš i baciš sidro, zašto? Da brod ne bi otplovio. Znaš, ja sam jednom u Austriji kad sam bili, tamo sam mogu da uzmem čamac neki glupo, razumeš, kao ideš i uglavnom sam otišao i ostavio sam čamac i nešto sam zapričao i pogledam kao i ne mogu da verujem, znači čamac je na sred jezera. Joh, ne mogu da verujem, znači moram, ja moram, neće niko otići, nego ja moram da otplivam, da ga vratim. Znači, vetar i mali talasi polako, ali sigurno su ga. I onda se razmišljaju kao, zašto ne odem na vetar i ne odem na drugu stranu? I onda kolima odem po njega, razumiješ ili ne znam kako. Uglavnom, da je imao sidro, taj čamac bi ostao na mestu, jel da? Ne bi oduvan. Što ovo ti kaže? Bože obećanja su sidro ili mesto koje tebe drži da ne otplivaš. Znaš, možeš da uzmeš njegovu reč, njegove obećanja, možeš da ih uzmeš kao sidro, da se zakačiš i tvoj život će da stoji. Neće biti oduvan. Najmešam, svakome od nas, jel da, u životu imaš vetrove, imaš iskušenja, imaš svega i svačka, talase, treba nam nešto što stoji. Šta stoji u ovom svetu? Čija reč može stoji? Sigurno ne političarska reč, znaš, komšinska reč. Reč oni koji su moje porodice. Ja sumnjam. Mislim, jel da i ne. Uglavnom, Božja reč stoji kao sidro. I ako se držiš njegove reči, tvoj život nikad neće polako, ali sigurno, otploviti na stranu. Tvoj život će da ostane tamo gde treba da bude. Kako je zanimljivo? I onda kaže da to sidro je u nebu kod Isusa. Da je Isus, jel da je povezano sa Isusom. On je kraj tog sidra. I on je sveštenik po redu Melkizedeka. I on će nam govoriti o Melkizedeku sledeći put. Uglavnom, tu završamo taj deo gde je pisac otišao na stranu i ohrabruje ove čitaoce da rastu. Jel da se drže nade i da veruju Bogu. Koliko je Abraham trebao da čeka da vidi Božje obećanje? Bog mu obećao, imaćeš sina, bit će sve super, ha, ha, ha. Tako je bilo. I sutra dobio sina. Kling! Ne. Abraham je čekao 25 godina. U tih 25 godina napravio grešaka, jel da? Pokleknuo je, da je sumnjao, pa čitaš Bibliju, vidiš da malo vere Bog ceni, ali pokleknuo je, jel da? Imao je Išmaela kroz nevere, kroz njegovu nevere. Uglavnom, vidio je posle 25 godina da je Božje obećanje izvršeno. Ali između toga bilo je teško, jel da? U tom i u mom životu. Biće teško. Znači, biće teško. Obećanje koje si dobio za male stvari, ali i za krajnje obećanje koje je nebo. Šta je Isus rekao? Rekao, idem, tamo gdje ja idem, sad ne možete doći, rekao učenicima, ali ćete uskoro doći. Rekao, idem da vam pripremim mesto. Jel da? U kući moga oca ima puno stanova. Jedan pripremi mesto tamo gdje idem ja, tamo ćete biti i vi. Kaže, onaj koji veruje u mene i kada umre, živeće. To su obećanja koje govore o budućnosti. Na osnovu Abrahamovog života, na osnovu ljudi koje čitaš ovde, znaš, na osnovu Božjeg obećanja koja se desila, možda gradiš svoj život na toj reči koji je sidro, da se desiti i ono na kraju. I tako isto možda znaš Hristina koji je stariji od tebe, gde je Bog obistinio neko obećanje u njegovom životu. Uglavnom, ovo su stihovi koji ohrabruju ove ljude da hodaju sa Bogom, znaš, daju 100% da se nadaju da čekaju, jer će biti. Znaš, da ne otpadnu. Tako isto i ti. Daj 100% sebe za Isusa. Živi za njega. Znaš, kako, znaš, kad odemo na drugu stranu, koliko će biti, razmišljam, sve ovo neko moje simboličko razmišljanje, ne znam da će, ali možete razmišljati kao, zašto nisam još više živeo za njega? Zašto nisam još više verovao? Znaš, šta je bilo ono što me sprečavalo, razumiješ, da dam 100% za njega? Možda to što ne vidim, razumiješ?
ne vidim ga sa tu, razumeš, i moram da hodam verom. I sigurno će biti nekad, bit će mi sigurno žao za neke stvari koje sam propustio, nisam verio, nisam se nadao. Uglavnom, ohrabram te, daj 100%, daj 1000%. Svega, tvog vremena, svega. Aj se molim. Bože, molim te stvarno da... Bože, da ne idemo na tu krajnost, da gledamo kako možemo biti hrišćani, a da ne otpadnemo i te neke stvari koje... Bože, nego da se držimo tebe 100%. Bože, molim te, spusti vatru, Bože, tvoju vatru na mene, tvoju vatru na nas, Bože, tvoju vatru ljubavi, koja jeste motivacija, najveća motivacija, ljubav. Bože, molim te, čuvaj nas, Bože, drži nas u tvojoj reči, Isuse, ti si naše sidro, ti si naša nada. I Bože, čuvaj da ne otplovimo, niko, Bože, molim te, one koji su slabi, koji se bore, Bože, možda glume nešto tu, Bože, ali bore se, ti vidiš da duša počne da im ide na stranu. Bože, molim te, vrati, dodirni, molim te, blagoslovi te živote. Bože, omekšaj ta srca, Bože, da budu meka na tlo. I molim te za svače srce, Bože, čuvaj nam srce, Isuse, i čuvaj nas blizu tebe. I hvala te što imamo obećanja na koje možemo da gradimo naš život. Hvala te, Isuse. Tvoje ime. Amen.